tema ove tribine je izazovi savremenog novinarstva u eri interneta, a u suštini mi ćemo danas govoriti i više pričati o tome kako nove tehnologije i novo doba utiču na ponašanje publike, a samim tim i na ponašanje urednika, novinara i samih medija. Nećemo govoriti o medijskim slobodama, privatizaciji medija, cenzuri, autocenzuri, da li novinari kleče ili ne kleče. To su teme o kojima se puno pričalo u Srbiji u poslednjih godinu, godinu i po dana. Ima jedan skup u Beogradu u ponedeljak koji organizuje OEPS i gde je tema slična mediji u digitalnom dobu, ali gde se u stvari priča upravo o ovim stvarima o kojima sam vam rekao, o kojima mi danas nećemo puno govoriti, ali ćemo ih se verovatno dotaći. Sve teme iz medija su bitne, kao što je medicina, oblast koja treba da nam leči naše telesno zdravlje, tako ja mislim da su i mediji bar jedna od onih stvari koje treba da nam leče mentalno zdravlje, da ukažu na neke pojave i uzroke koje se dešavaju, a sve ono što se dešava trenutno u Srbiji kada je u pitanju medijska sfera ima uzroke koji su dosta daleko u prošlosti i o kojima se nije razmišljalo dovoljno, niti su se predviđali. Mene lično ne čudi puno toga što se desilo u poslednje vreme, nema to mnogo veze sa politikom, nema čak mnogo veze sa ekonomijom, ima sa nekim drugim stvarima. S vama su večeras, za one koji nas ne poznaju, mislim da mog sagovornika ne treba posebno predstavljati, Duško Bogdanović, doajen novosadskog novinarstva, čovek koji je počeo u vreme kada nije bilo računara na radio i televiziji Novi Sad, umeđu vremenu se bavio i politikom, na kraju poslednji angažman je imao, ako se ne varam, u Listu Danas. Ja sam Slobodan Krajinović, ja sam glavni urednik na 021 medijima, kažem 021 medijima zato što je 021 poznat pre svega i u Novom Sadu ljudi govore radio, ali u suštini danas svi misle na internet i ono što se pojavljuje na portalu i portal 021 odavno je preuzeo primat radija i to je jedan od jedinstvenih primera u elektronskim medijima u Srbiji da je ime, brend i uticaj sačuvan prelaskom na pre nekoliko godina novi medij, ali sada već jedan od standardnih medija. Ono čime bih ja počeo danas, ono što vas takođe molim je da slobodno uskačete, pitate i diskutujete, jer ovo nije nikako tribina, niti predavanje, već razgovor. Ono čime bih ja počeo, to je ovo što vidite ispred sebe, odnosno na ovom panou. Ovo je sajt Google-ov koji služi za analizu sajtova, za to da lakše upravljate njime, da lakše vodite uređivačku politiku. Pokazuje vam kakva su trenutna kretanja. I ovo je jedan grafikon, ovu liniju što vidite plavu, to je grafikon za poslednjih mesec dana, dakle od ovog trenutka pa unazad 30 dana, a ovo je rog istureni, ovo što vidite kao jedan pik, kako se to kaže, to je detalj od 1. februara, dakle od pre 25 dana, i cifra koju vidite malo je mala, 218.548. Mi smo taj dan imali 218.548 poseta, mi lokalni, u suštini lokalni mediji koji u proseku dnevno imaju podaci juče 45.000 i nešto. Dobro, juče je bila neka priča o nekim sendvičima sa barenim jajima, pa Novosađani vole takve priče, ali generalno tu oko 40.000 je proseka. Kako se ovo desilo, ovih 218.000 i dan posle oko 90.000, to su stvari koje su upravo tema današnjih razgovora i kakvi se izazovi postavljaju pred nas urednike, pre svega i menadžere koji radimo u medijima, a to sve ima veze sa vama, sa svima nama, sa publikom, kako se ona ponaša i šta mi radimo za tu publiku. Jedino pitanje koje sam ja dobio od ljudi koji su ovo videli, to je upravo Duško Bogdanović, koji me je pitao kako ste vi korist imali od toga. I mislim da je to jedino pravo i konkretno pitanje, da ne postoji drugo pitanje, da u štampi, ako imate prosečan
dnevni broj prodatih novina od 10.000, kada prodate 50.000, možete očekivati 5 puta veće prihode. Toga ovde nema, pa se pita da li, to jest ja se pitam, da li ovakvi podaci i ovakve stvari meni mogu da donesu i preduzeću korist ili eventualno nanose štetu. O tome sada treba razmišljati u nekom narednom periodu i kako se eventualno ovakve stvari mogu iskoristiti u neke dobre svrhe. Ja ću se posle vratiti na ponašanje publike, jer mislim da je jako bitno, ja puno toga vezujem za ponašanje publike, ali bi pre svega hteo da vam ukažem na dve stvari koje se jako malo pominju kada slušate ljude iz medija da pričaju o situaciji o medijima. I prva važna stvar koju ja želim da istaknem je da su mediji kao i svaka druga delatnost biznis i pre svega biznis. I ne treba niko drugačije to da posmatra nego kao biznis. Ovde ne uključujem javne servise, RTS i RTV kao javno dobro, gde možete da kritikujete, gde možete da gunđate, gde možete da hvalite, aplaudirate, tražite, ali svi ostali mediji u Srbiji danas, a od nedavno su svi privatni, oni su isključivo biznis. I osnovni cilj svakog takvog medija i gazde koji postoji u njemu je profit. To je prva i najvažnija stvar, pa tek onda iza toga su publika i na treće mesto sadržaj koji se pravi. Druga važna stvar koju želim da istaknem, to je publika. Ono što takođe, po meni, mnogi smatraju, odnosno mnogi misle pogrešno, a to je da je sadržaj osnovni proizvod medija, naš proizvod nije sadržaj, naš proizvod je publika. Mi prodajemo publiku. Ne postoji klijent koji je došao ni kod nas, ni u bilo koji drugi mediji i kupio nešto, platio oglas, reklamu, zato što mu se sviđa neki novinar, zato što misli da pravi lep prilog, zato što su lepe rubrike. Ima usamljenih primera kada je vlasnik John Deere u Srbiji platio reklamu na IN radiju, koji je najneslušaniji medij generalno u Novom Sadu, ali se posle ispostavilo da on tamo voli da sluša tu muziku, pa je na kraju i kupio tu radiostanicu svojoj ženi, ali generalno to su usamljeni primeri. Klijent isključivo dolazi, čovek koji treba da plati, isključivo dolazi zbog publike i njega samo zanima kakav ćete vi njemu rezultat napraviti, odnosno da li ćete vašu publiku zbog koje on došao na vaš medij prevesti kod njega u radnju. Naravno, ja sada govorim o nekim idealnim uslovima koje bismo mi voleli u Srbiji da imamo, a to je da postoji tržište. Nažalost, tržište u Srbiji ne postoji i kao što kultura ne može da bude na tržištu, već treba država da je sufinansira, tako i u ovom trenutku u Srbiji potrebno da se pronađe neki model da se kvalitetni medijski sadržaj pomognu, jer oni koštaju. Postoji trenutno neki model, on ne funkcioniše u ovoj prvoj 2015. godini, neće funkcionisati ni 2016. ali moguće tamo za 2-3 godine da nešto počne da se mrda i tako dalje. Dakle, sve ovo o čemu vam pričam ima veze sa novim tehnološkim dobom u kojem jesu. Kažu da smo mi sada u sred treće industrijske, odnosno tehnološke revolucije. Prva je bila ona davno pronalaskom parne mašine, pa druga struja i čelik, i sada smo u sred treće, a kažu da će četvrta nastupiti već 2025. Ko je eventualno gledao izveštaje sa Biznis forumu u Davosu, šta se predviđa u toj četvrtoj industrijskoj revoluciji koja je od danas do budućnosti tek udaljena 10 godina, verovatno ne veruju u sve to, ali tako nisam ni ja verovao pre 6-7 godina, da će mi sve stati u džep, odnosno u mobilni telefon. Zaista nisam verovao da ću tu gledati video, da ću gledati TV sadržaje, da ću slušati radio, da ću bukvalno sve imati u jednoj spravici. Ja to nisam verovao, imao sam onu običnu Nokia, pa mi je nemoguće izgledalo da će to sve postojati. Danas verujem kada kažu da ću tu negde ispred glave nešto muntati, tražiti i tako dalje. Evo, ovo je samo neki uvod, neki početak, ono o čemu treba da pričamo večeras, ali pre svega ja bih akcenat stavio upravo na to kako se publika danas ponaša, kakve su i navike i kakvi su sve izazovi pred nama,
koji smo u samim medijima, jer verujte, nešto što bih ja pre 5-6 godina, kada bi me neko od novinara pitao neku stvar, rekao mu, pa ti nisi za ovu redakciju, slobodno otišite, kad me tako nešto pitaš, danas sednem sa istim tim čovekom sa redakcijom i zapitamo se šta ćemo da radimo. I uglavnom pitanja koja dobijam od novinara danas, svakodnevno, to su, jao, ja šta ćemo sada sa ovim? I to je nešto što se vrti u ciklusi, a kasnije ćemo pokazati neke konkretne primere. Evo ja toliko za početak, pošto nemamo moderatora, nego smo sami moderatori. Da, dobroveče. Zamišljeno je da ja zapravo budem muzejski eksponat, da slikom i rečju pokušam da vam ilustrujem kako je to izgledalo pre pojave interneta i ove medijske tehnološke revolucije u poslednjih, recimo, 40 godina, koliko sam se ja bavio zbiljnim novinarstvom. A kad uzmete 40 godina, to je u razvoju civilizacije zapravo treptaj i nije neki period koji bi trebalo da impresionira, ali to šta se sve dogodilo u tehnološkim mogućnostima generalno medija je zaista frapantno. Odabraću nekoliko ilustracija koje su možda najdrastičnije, ne bi li ova moja teza bila što plastičnija. Naime, 78. godine sam bio je rat na Afričkom rogu između dve susedne i mislilo se prijateljske zemlje, Etiopije i Somalije. Ekipe su bile u Addis Abebi smeštene u hotelu Hilton i imali relativno dobre uslove za javljanje redakcijama, dok je u Mogadišu hotel bio vrlo zanimljiv, bio je na obali mora i davao nekakve druge perspektive za radosno življenje, a manje za posao. I u tom mogadiškom hotelu je postojala jedan operator ili ti čovjek za telefonskom centralom i jedna telex mašina. E sad, mi koji smo se javljali, ja sam u to vreme još bio u radiju, čekali redakciju da nam se po nekoliko sati čekali da se javi, pa smo to ispričali šta smo imali. Uglavnom su i ostale kolege tako radile. Međutim, oni koji su hteli da urade te svoje izveštaje na potpuno autorski način, onda su oni kucali, ako se sećate, na one perforirali one telex mašine, pa čekali da se to plasira i to je odlazilo. I jedna, više se vremena provodilo u toj, uslovno kazano, telefonskoj čekaonici, nego što je trebalo da se napravi izveštaj. Već nekoliko godina kasnije, dakle, tokom 80. godina, na nekim skupovima svetskim na kojima sam bio, video sam prve kolege koji su imali verzije laptopova, neuporedivo kabastije i tako dalje nego ovo sada, kucali su već na svoje kompjutere, već modemima mogli da šalju u svojim redakcijama, a pojavili su se u Evropi, na primer, kad je reč o događajima u Poljskoj, naročito američke mreže su već dolazile sa svojim kombijima, sa svojim onim antenama, skokovima prebacivali na radioteleviziju Poljske i odatle slali svoje izveštaje. E sad, televizija Novi Sad, koja se trudila u to vreme da bar u spoljno-političkom smislu ima ekskluzivu i vrlo često smo uspevali u tome, jer smo zaista imali šampione, nekoliko njih, pre svega Laslo Tot, koji je radio više, pokrivao događanja na Bliskom istoku na jedan potpuno autentičan, u najvremenskom smislu fantastičan način, nego što su čitave ekipe ljudi iz vrlo velikih američkih ili evropskih televizija uspevale. I ja sam, to je prva malo ozbiljnija zakuvavanja između solidarnosti i vlasti pre uvođenja ratnog stanja. I on je smislio ovakvu varijantu, pošto ne možemo da radimo u isto vreme moj izveštaj, odnosno da se ja vidim slikom i on koji me pita u studiju, onda je on meni, ranije smo se dogovorili da mi da pitanja, moj snimatelj je snimao ta pitanja, odnosno moje odgovore,
pa smo to pakovali, radilo se filmski, nosili smo na LOT-ov ili JAT-ov avion, ne sjećam se ko je leteo. Onda se to razvijalo u televiziji Novi Sad, njegova pitanja su takođe usnimana i onda se delio ekran na pola i mi smo gledalištu pružali iluziju da u tom trenutku razgovaramo i da je to stvarno, svi su zapazili kako je to fantastično, autentično, gde imaš čoveka na terenu i čoveka u studiju i njihov paralelni razgovor. Naravno, bila je to laka prevara, ali za gledaoce ne toliko bitna, sem što je bila atraktivna, imala je one osnovne podatke zašto sam ja na licu mesta. Međutim, kada danas odgledate televizijske dnevnike, vidite da je u jednom relativno normalnom danu, u tome najviše prednjače televizija N1 i B92, imate dva ili tri javljanja sa lica mesta gde novinari pokrivaju događaj o kojem je reč. Čak se tu po meni nekad i preteruje, pa ako je recimo bilo nešto bitno pre podne u vladi Srbije ili ministarstvo inostranih poslova ili šta god što je već okončano, novinar ne dolazi u studio pa da sedne, nego ostaje do večernjih časova i onda u nekom potpuno virtuelnom zapravo ambijentu, jer to više nema veze sa događajem, da bi se ta pružila mogućnost svih tehničkih događanja i na taj način prezentuje. 90. godine, da bi to uradio recimo u bilo kojoj jugoslovenskoj televiziji, ako nije reč o nekom događaju koji je sam po sebi već pokriven direktnim prenosom, znači ili neki važan politički skup, ili kulturno događanje, ili sportski, pa da je cela mašinerija već na licinom mestu, pa se onda tu uglavi i reporter dnevnika da se javi, da bi se to javilo recimo u nekim današnjim standardima, to bi moralo da izađe reportažna kola, ljudi koji bi to od kablomana, vozača, svetlađija, kamermana i tako dalje, to znači bi trebalo da se napravi nekih 30 putnih naloga ako bi se to recimo javljalo iz Vrbasa ili ne znam iz nekog vojvođanskog mesta. Dakle, za samo ovih 20 godina televizijski slika je toliko napredovala, odnosno u tom smislu omogućila da novinari rade svoj posao, da je to zaista fascinantno. U međuvremenu, još jedan podatak, dakle, 98. godine sam bio u nekoj radnoj poseti u Dortmundu, pretpostavljam da znate, to je grad koji zovu gradom milionera, tako nekako nazivaju njihovu fudbalsku ekipu, jedna od najbogatijih regija u Evropi, izvesno i u Nemačkoj. U tom gradu od 600.000 stanovnika izlaze troje dnevnih novina sa prodatim tiražom između 100.000 i 110.000. Posetio sam sve tri redakcije, dakle, reč je o 98. godini, i jedno je SPD za čitaoce leve opcije, jedno je za CDU-CSU, to je koalicija koja vodi Angela Merkel, i treće, novine su u nekom smislu politički nedefinisane i više su oslonjene baš na grad. Dakle, sve tri redakcije imaju ugovor sa jednom bonskom redakcijom koja ih opskrbljuje sa događanjima u svetu i onome što se dešava na domaćoj političkoj sceni, a što je takozvana visoka politika, a sve ostalo pokriva, nećete verovati, 33 ljudi, odnosno 35 od redakcije do redakcije. Tih 35 ljudi prave novine, kažem, oko 110.000 prodatih primeraka. Ilustracija radi, u to vreme u Novosadskom dnevniku je radilo u redakciji i službama koje su pokrivale oko 180 ljudi i prodavali su oko 10.000 primeraka.
Svi novinari koji su u to vreme bili u redakciji su bili i vozači kada su odlazili na mesto događanja. Svi su imali svoje fotoaparate, naravno laptopove i sve to bilo umreženo. Oni su dolazili u redakciju ili su radili od svojih kuća, slali su to, već posle nekoliko sati su videli kako to izgleda već na stranici koja će sutra da bude objavljena. Jedna jedina štamparija je štampala svih tih 300.000 i više primeraka po određenom tajmingu i zapravo je jedno novinarstvo koje je za nas još bilo onako daleka budućnost. Tamo je bilo svakodnevlje koje je pokazivalo u suštini da će lagano taj internet, to je ovo o čemu smo sada slušali, da potpuno preuzme ono što se zove dnevno novinarstvo. I onda se umeđu vremenu desilo da mnogi svetski listovi, veliki brendovi kao recimo Newsweek, koji je u američkom izdanju pre jedno godinu dana odlučio da više ne ide u štampanoj varijanti, nego da ide isključivo na ovoj internetskoj. Tako da, ovih nekoliko, nadam se, dovoljno ilustrativnih primera, bi trebalo da pokaže koliko je samo za ovih 30 ili eventualno 40 godina, ali više 30, mogućnost novinarske, realizacije novinarske ideje napredovala i koliko tehnika u stvari i njen razvoj podupire ono što se zove naša profesija. I sad ću vam reći samo još jedan detalj. Kada svi budu na tom nivou, kada svi budu mogli da koriste, da baštine te fenomenalne mogućnosti koja će tehnika da pruža, doći ćemo u stvari na sam početak novinarstva, a da je u stvari sve u glavi i da je sve u ideji i da će kvalitetni, talentovani ljudi na kraju morati da pobede mašinu, pošto će svi biti ono u Formuli 1, a neko će morati da pobedi. E sad, šta se dešava kada dođemo u tu situaciju? To vam najbolje ilustruje ovo malo pre što je rekao Duško, a to je da na velikim televizijama sada vidite novinare koji se non stop uključuju sa lica mesta, to je zato što sada svi imaju male ruksake na leđima i kompletnu opremu i non stop izveštavaju ono što je nekada bilo nemoguće. Zašto oni to izveštavaju? Oni se ne trkaju sa konkurencijom. Zna se šta je trka sa konkurencijom u medijima. To su ekskluzivne izjave ili ekskluzivni događaji, kako da prvi dođete do toga. Ne može neko da se trka tako što pet različitih televizija ima pet izveštaja posle neke skupštine. To nije trka sa konkurencijom, to je isključivo trka sa publikom, sa svima nama. A zašto je to tako? Zato što smo mi sada svi na netu i svi mislimo da smo novinari i svi želimo da budemo novinari. I svi izveštavamo, i ja vam sada pričam kao neko ko je iz prakse, iz medija, a kakav je to pritisak kada je ceo svet postao danas novinar, sem onih koji se time zaista profesionalno bave. Pa imate primere na sportskim sajtovima da nekada potpuno bezazleni teniski ili fudbalski mečevi se prenose live i to ih prenosi bukvalno svaki sajt. I ne znate koji je smisao toga, a isto to ima i na televiziji, isto to ima i na radiju. Oni se trkaju sa publikom, bukvalno na milion foruma, na milion Facebook stranice i tako dalje, ljudi pišu, sede na stadionu, izveštavaju i onda onaj medij koji treba na kraju da novinar da konačan izveštaj, da konačno šta se tu desilo i neku svoju sliku, on više nema šta tu da traži jer su svi to videli. Sad ćemo pokazati neke ilustrativne primere sa čim se mi susrećemo kao novinari. Ovo što sam vam rekao, to je ovih 218.000, to je bio izveštaj za Matijevića. I tu smo se puno dvoumili, zato što je prvi objavio tu vest magazin Tabloid, pa je bilo ujutru u redakciji u ponedeljak, pa nećemo mi onome što piše Tabloid, oćemo, nećemo, na kraju smo odlučili i to se desilo. Nijedan mainstream medij nije izveštavao dalje o slučaju Matijević. Pa je krenulo navala po internetu, po komentarima, po forumima, po Facebooku, kako ih nije sramota, šta oni misle da su, i tako dalje, da li to njih Matijević finansira, itd., itd. Pa naravno da ih finansira i naravno da ih plaća. Da li mislite da kada odete u frizerski salon i platite
vašoj frizerki da vas ošiša i ona ima pravo da vam zvekne šamarčinu jer ste tamo loše postupili prema detetu. Pa nema. Ako to uradi, vi više nećete nikad ući u taj frizerski salon. Pa ako tako nekoliko njih ona ošamari, ona će polako izgubiti svoje mušterije. Posle ovog slučaja sa Matijevićem, neko ko se sasvim slučajno potrefilo da se u toku sledeće nedelje pojavilo više stvari na internetu koje je kreirala publika, a možda su bili kreirani slučajevi iz nekih drugih kuhinja, a koji stvarno ljudima u medijima daju jedan sasvim novi pristup i stavljaju ih pred neke sasvim nove dileme. Ovo sada što treba da se otvori, evo ga otvara, ja sam ga našao na Telegrafu, ali bilo ga je bukvalno na svakom mediju, verujte da ovo nije zaobišao ni jedan medij, to je direktor preduzeća Novi Sad Gas, Jovo Vujanović. Ne znam da li ste svi videli, potražite na netu. Naravno da je ovo izuzetno smešno i ujedno žalostno. Ali su svi mediji, bukvalno svi, bez bilo kakvog znanja, bez bilo čega, ovo postavili i to im je bilo super. Zašto? Zato što se to pre toga vrtelo na Facebooku i na raznoraznim stranicama internet jedno dva dana. Pa kada su skapirali da je to nešto što donosi posetu, brže bolje su postavili. Zašto mi jedini nismo ovo stavili? Zato što smo hteli da odigramo kao novinari, pa smo pred sebe postavili neka pitanja. Pa ajde čekajmo, taj čovjek je tu 20 godina. Tako je. Pa mi smo ga 20 godina zvali za izjave. Više puta godišnje, jer je to preduzeće koje distribuira gas. I znamo kako on priča. I smejali su u redakciji sami između sebe i puštali, ali nikad nismo to pustili javno. Jer smatramo da je vređanje nekog čoveka koji tako govori. Ako su to znali svi političari, kompletna javnost Novog Sada, zašto to niko nije nikad objavio nego upravo u tom trenutku? Da li ima nešto iza toga? Pa smo onda videli da su odjedan put počeli da se pojavljaju izveštaji za Novi Sad Gas oko privatizacije, da on stoji iza toga i tako dalje, pa smo pretpostavili, aha, možda je ovo sad suprotna strana nešto napakovala. Pa ipak je to snimak koji traje 3 godine na internetu i niko se nije setio da ga uzme, a mogao je svako da ga uzme i svako je mogao ovo da napravi u tom trenutku. Drugi slučaj koji smo imali, dakle, mi smo ovde rizikovali, kako da vam kažem, ja sam primetio ovo u nedelju. U nedelju 8. ja mislim, ili 7. ne sjećam se, koji to je, 7. februar, 8. ujutru smo raspravljali, mogli smo ga pući na sajt, imali bi kao Matijević taj dan opet neki 200.000, jer bismo prvi stavili, dok dođe do ovih nacionalnih, to prođe nekoliko sati i tako dalje. Nismo. Pogledajte sad ovaj primer. Ovo je klasičan internet. Ovo je klasično kako se publika ponaša. Ja ću puno toga da svalim na publiku, verujte mi. Zato što sam ja sa druge strane. I zato što posmatram kako se publika ponaša. Ovo je jedna Facebook stranica iz Novog Sada. Zove se NS ulice, ima sve više i više pratilaca. Ta Facebook stranica, kao i puno toga na netu, funkcioniše na način da nešto što se neko uslika, oni to postave odmah, eventualno ima jedan komentar i to je okej za tu formu, ali to pozorava vas nije medij. Evo ga medij. Bravo, novosađeni građani uhvatili razbojnik. Klasični naslovi na vlakuše, dve rečenice, fotografija koja ilustruje, ne znam uopšte da li su tačne, ne znam da li je tačno ovo mesto, ovo je neka ograda, ja ni ne znam da u Šafarikovo ima ovako ograda, mi smo prolazili, nismo je baš našli, ima pored Zaka restorana, ali slično, ali nije isto. I ovako, kada stavi jedan medij, a sebe zove medijem, a to radi zato što ima internet, ja sad govorim i o negativnim posledicama, a vi nemate drugog izbora nego da se zapitate, pa šta da radimo, ćemo i mi da postavimo to odmah, inače će da nam ukradu publiku. A mi radimo za publiku, mi želimo tu publiku. Pa mi onda radimo sledeću stvar, mi polako to radimo kao neki novinarski pristup, pa i kad već nismo prvi i kad se nismo odlučili, ajde da ispitamo da li građani zaista mogu da hapse ljude na ulici, da li to građansko hapšenje zaista zakonom dozvoljeno, nije i tako dalje i tako dalje. Radimo čitavu priču, evo je ta priča, samo su i oni mrdnuli, nema veze. I evo je ta priča, radimo je tek dan kasnije,
pokušavamo da nađemo neki drugi naslov, da opet ipak malo dođemo do te publike, ali dalje nismo iskoristili onaj moment koji smo imali. Da vam ne govorimo o ovome koje se pojavilo isto, u istom danu, govorimo o 2-3 dana, kada je internet goreo, kada je publika, dakle to su ljudi koji se ne bave novinarstvom, publika pali internet i to polako se prebacuje na medije. Devojke koje su uhvaćene u krađi robe na Kvantašu, kao da krađa robe nikad nije bila, kao da niko nije nikad ništa ukrao, o tome ljudi raspredaju po kafićima, pričaju, možete ovako kod Telegrafa odmah da to zveknete na sajt bez bilo kakve provere i stavite, iako te devojke mogu da tuže bilo koga ko objavi taj snimak i njihovi roditelji, što su i najavili. Izvrgnete ih javnoj sramoti i ruglu, ljudi se smeju, gledaju, komentarišu i tako dalje. Hoću da vam kažem i da vam pokažem ove neke primere na netu koji su izuzetno ilustrativni, desili su se u ovom mesecu, ima ih gomila koji su se dešavali u prethodnom mesecu, kada se vi bukvalno trkate sa, u novinarstvu, trkate se sa pravilima interneta i sa publikom koja prati pravila koje joj nameću nove tehnologije. Ali bukvalno je tako. I postavljate sebi pitanje, ulazite u te dileme, šta sada da radim? Da li ovo da objavim ili da ostavim jedan normalan dan u funkcionisanju svog medija, da se bavim ono čime se bavim. Da li će me publika zbog toga kazniti ili neće? Jer znate, publika je, kako da vam kažem, ja medije pred publikom u današnje vreme, ne pre 10 godina, gledam kao, znate, onu trku sa bikovima u Španiji, pa imate onu jednu ulicu i ti bikovi, puni testosterona, snage i rogova, kada krenu, oni su u stvari ta, ona najjača publika na internetu koja probija sve. Pa imate onu publiku sa strane koja gleda. Oni su ona malo šira publika koja sve voli da posmatra šta se dešava i željna je krvi, nečije krvi, bilo čije krvi, i navija. I imate one klince srčane koji žele da se dokažu u crvenim maramama, oni meni deluju kao neki mediji, oni imaju dva izbora pred sobom, nemaju treći. Imaju ili da kidnu gore, što u većini rade, ili da se malo kuraže, obično jedan, dva nastrada u toj trci, njih par tamo istrče u onu arenu, oni su heroji dan, dva, tri, i ćao, idemo novi ciklus. Idemo da gledamo šta se dešava. I to vam je čitava priča o medijima danas, koji moraju da se utrkuju kako bi dobili što više publike, trkaju se za svaki klik, trkaju se za rejtinge, u stvari se trkaju za svojim osnovnim proizvodom, a to je publika, oni to prodaju. Nemojte da vas čudi kako se ponašaju danas Blic, Telegraf i B92 i još neki drugi mediji, i da vas čude neke stvari koje ranije niste navikli od njih, oni se trkaju da dobiju publiku. Ok, danas u Srbiji jedan medij ne može marketinški da zaradi više od 50%. Svi bi voleli da je stanje kao na zapadu, da možemo marketinški da zaradimo te novce. Mislim da je prelomni trenutak bio, kada u pitanju to sa publikom je nešto što jako malo ljudi u Srbiji skapiralo ili htelo da skapira, a to je odluka Verana Matića da pusti velikog brata na B92. Ta odluka je naišla na izuzetnu osudu javnosti, na pljuvačinu do tada neviđenu. Ko je pljuvao? I oni koji su gledali B92, i oni koji nisu gledali, nego su znali za B92. A niko nije čoveka nikad pitao zašto si ti to uradio. Čemu sad takva odluka? Da li ta tvoja verna publika je zaista verna? Da li bi oni da ti praviš takav program i dalje bez velikog brata zaista bili tu i ti bi zarađivao? Pa ne bi. Ta publika nije verna. Ta publika samo kaže da to voli, samo kaže da je verna. Čovek se našao u dilemi. Možemo ovako da radimo kako smo radili, pa za godinu ili dve ključ u bravu i svi da popasete otkaze, a možemo da pokušamo pa da produžimo nama život za 6, 7 ili 10 godina. I to se desilo. Produžili su život. Pa makar su produžili. Ali ono je sigurno da bez velikog brata u tom trenutku, čini mi se neke 2005.
2006. oni ne bi opstali ni dve godine, ali bukvalno je finansijska projekcija bila ni dve godine. Ne pomaže tu kvalitetan sadržaj. Mnogi će reći, pa nisu više pravili kvalitetan sadržaj. Nije istina. U tom trenutku je B92 i dalje još uvek pravi izuzetno kvalitetan informativni program. Čitava ekipa koja je tu radila s kraja 90-ih bila je tu pojačana nekim novim ljudima i 2006. Sve se isto. Imali su fenomenalne sportske prenose, kupili su Ligu šampiona. Tenis. Pa Wimbledon, tako. Pa ništa, ćorak. Ta publika je tu, kao je tu, a u stvari je privlače neki sasvim drugi sadržaj, koje ne bih ni da komentarišem, ali danas je na internetu vrlo jasno šta zaista privlači publiku i ta publika u stvari po meni diktira, ne bi smelo da je tako, naravno, svi se trudimo da ne bude tako, ali generalno puno toga nam nameće publika. To smo svi mi. Koliko pa te vestidne? Oko 80 do 100. 80 do 100. Ono što nam se sada trenutno dešava, mogu vam pokazati analizu na Google-u. Evo sad ovaj, ajde ovaj podatak. Mi trenutno imamo porast povećanja publike koja nam dolazi sa Facebooka, sa fenomenalnih 20 nešto posto, evo to je ovo što vidite. Znači, ja govorim sad o 0.21, da se razumem. Ovo je naša publika koja dolazi trenutno sa Facebooka. Ne vidim u procentima. 653.000 sesija od 1.300.000. Znači, otprilike, bilo je tu negde procente, oko evo ga ovde, ovo samo je sitno. 46.8 ili 48.8. Pre godinu dana je broj naše publike koja dolazi sa Facebooka bio 19%. Broj ljudi koji su dolazili sa mobilnog telefona se umeđu vremenu pojačao da je, mislim, sada više od 50%, ne mogu sada da se setim. Ova publika na Facebooku, ovo ovde što vidite, 80%, za one koji ne znaju, to je najgora publika koja postoji, najnevernija publika. To su ljudi, evo, ajde, ja sam taj, znači, tamo, nešto mi se svidi, uđem, izađem, ujutru, uveče i tako dalje. Dobra strana ovoga je da našu ciljnu grupu koju stalno juzimo, a to su žene između 30 i 40 godina, nam Facebook donosi, jer je Facebook prilično ženski medij, pa se nama broj muškaraca koji su nam bili dominantni na sajtu u iznosu od 64%, sada smanjio na 55%, a ide ka tendencijom da se uskoro izjednači. Ali hoću da vam kažem, kada vi dobijete ovakve podatke koji se prilično drastično menjaju, znate, ovakve promene koje se dupliraju ili budu trostruko drugačije u odnosu na samo pre godinu dana, vi morate da razmišljate drugačije. Jednostavno, ne govorim sada o onome kakva je naša uređivačka politika ili nekog medija, svako ima svoju uređivačku politiku, ali morate da krojite i da pravite drugačije redakciju, da se obraćate i da radite u skladu sa ponašanjima publike. I to je ono što nam donosi trenutno doba, trenutna tehnološka revolucija. Šta će se tu sve dešavati, ja zaista ne znam, ali samo znam da svaki medij koji želi da opstane, zaista mora da prati nove tehnologije i ne sme ni jedan sekund da bude opušten, da ne zna kako se ponaša ne samo njegova publika, nego publika generalno, i da se tome prilagođava i da pokuša da nađe svoj put da bude prvi, najbolji i tako dalje, ako hoće bar nešto da zaradi na tržištu, da živi od toga. Ja se sećam kada je izgoreo radio, radio je imao svoje velike fanove i posle toga izgoreo radio na Radničkom i pravio se neki koncert da se prikupe dobrovoljni prilozi. Najverniji slušalac radija, neki Milomir, je nazvao i rekao: pa okej, ako vas sutra ne bude, ja ću odmah naći drugu radiostanicu. I to je to, to je surova istina, ali je istina, to je tako. Ali ima jedan detalj, a voleo bih da čujem i naš auditorijum stvarno u nekoj priči i zapravo da sam prepoznam zašto je vreme da ja sad medije samo posmatram, a ne da više u njima učestvujem, jer očito
sam pogubio neke kontakte o kojima Šibica priča vrlo na jedan ubedljiv način, ali kad je reč o B92, ako se setite situacije kad je krenuo Veliki brat i neposredno posle toga, kako izgledala njihova informativna struktura, i onda je lagano to počelo da se kruni, kao klip kukuruza. Prvo su ukinuli poligraf gde su otišli Jugoslav i Antonella. Pa su počela ozbiljni pritisci na menjanje koncepcije Kaži prsta, pa je i redakcija Insajdera i Brankica su sve teže i teže radili da bi konačna emisija bila eliminisana, bukvalno, i tačka na i je odlazak ili ukidanje Utiska nedelje. U međuvremenu su oni, čak i dok je to sve postojalo, na jedan vrlo lukav po meni način, ali za njihovu publiku krajnje problematično, odlučili da iza njihovog popodnevnog dnevnika, koji je stvarno bio kvalitetan, nameste jednu, izvinjavam se ako ću nekog da povredim, u tom, bar sa moje tačke gledišta, jednu krajnje problematičnu i medijsku ligu koja se zvala Bulevar u 5 do 5, koja će dobiti svoju još goru varijantu u nekom bulevaru u ponoći 5. I onda kad ti imaš tu ekipu ljudi koji najprofesionalnije radi posao i za dva minuta sledi nešto što je antipod svega toga što oni čine, a iza toga ide ova Veranova dilema koju si ti lepo izneo. Da li ću da zatvorim firmu ili ću i dalje da radim, pa u međuvremenu dolazi Antena, dolazi Grk, spaja prvu televiziju i B92 i faktički pravi drugu, odnosno B2 ili kako već su cinici pričali, da u međuvremenu ništa od ovoga što sam ja sad spominjao ne postoji. Dakle, cela ta ciljna grupa koji su se oni gotovo deceniju obraćali je izgubila, bez obzira što mi sad imamo taj odnos da gledamo njihove informativne emisije, ali cela radijska struktura više nije ista, odnosno televizijska. Je li to cena? Ja bi se bacio, znači, pošto malo nešto tu sa rejtingima, znači, toliko su informativne emisije imale niske rejtinge kod njih, da je to postalo neisplativo. Znači, da vi bukvalno, znači, za ti pola sata programa koji dobijete, znači, možete kupiti film, možete uraditi ovo, vi morate popuniti neko program. Vi treba da date 4 sata ukupnog marketičkog prostora, znači, 12 minuta puta 4 sata i to u prime time. A ovo pušte u 4 posle podne. Možete da se predstavite? Ja? Petrić Dorijan, da, dobro. Mislim... Petrić Dorijan, da. Bavim se medijima, onako, malo, da, i pratim te rejtinge i imam veze i sa... Mislim, meni je mnogo interesantnija priča što oni nisu radili nešto drugo. To što je spomenuo Slobodan, jer to je 021 uspio da uradi. Znači, BD2 nije imao koncept da izađe kroz televiziju, nikako. Da su retice padali, intelektualci su se smanjili. Ja sam uvek volao Danicu Vučić pre podne da pogledam, razumete? Ali ja vidim kako su retice došli na nivo manji nego RTV što ima u 8:30 ujutru, razumete? Što je katastrofa. Ali oni su mogli da urade nešto, oni su bili najjači portal internet u Srbiji, ubedljivo. I oni su tu propustili svoju šansu, baš to što su branili informativu i dali su poslednje sredstva sa Velikim bratom da nastave tu informativu, da forsiraju Jugoslava i sve njih koji su preskupi, a propustili su šansu i onda su se pojavili blici ovi koji su ih pregazili. A njih je portal mogu bolje da izvadi nego što je mogla ta informativa. Koji su, i novinari su, kao što rekao Šibica, Slobodan, pardon, isto se kurva. Znači, i on je otišao čime dobio malo veću platu. Tako? Da. Pa ja sam rekao da je verovatno moja optika pogrešna, jer nisam više u ritmu. Da, koji su fenomeni, oni sada uređuju skoro u svim, sve informativne emisije. Znači, neki su čak otišli na RTS, neki su otišli na N1, neki su na prvoj, neki su, znači, oni su potpuno sve informativne uređuju. Ali to, okej, otišli su zato što RTS je firma koja se finansira iz našeg džepa, i to je firma koja uvijek ima para, i N1 je američka firma koja će uvijek imati para. I to su trenutno jedine dve firme koje imaju para. Postoji jedan
malo veći problem i širi, koji treba šire da se sagleda, to je što je sadržaj na internetu ne samo lako dostupan, nego i besplatan. I kada vi nešto date besplatno, a mi znamo najbolje kada prodajemo svoj proizvod, ako nešto jednom damo nekom besplatno, mi to više nikada ne možemo da naplatimo. Kvalitetno novinarstvo generalno je skupo i treba da se plati. A na internetu imate upravo i sada i ovu trku građana i tako dalje, da su svi novinari, ljudi su jednostavno navikli na besplatne sadržaje, neće nigde niko dinar da da ni za šta, a dobro, bilo je tu faktora i ekonomske krize i tako dalje, koja je ugrobarila medije, ali meni je drago, danas čuo sam nedavno od svoje jedne prijateljice da kupuje jedan od nedeljnika zato što želi da pomogne novinarstvo, ali koliko je takvih danas ljudi u Srbiji? Ta jedan. Situacija uopšte nije tako crna, to jest vi ste potpunosti u pravu. Znači, ono što će se sad desiti u narednom vremenskom periodu, a evo razlog zašto će da se desi. Moje pitanje je koliko imate vesti dnevno je povodom toga što vi imate situaciju da, na primjer, ta četiri najposećenija sajta 2012. godine su imali produkciju, znači ne 021, nego najposećeniji sajt u Srbiji, imali su produkciju od 150... Imali ste produkciju od 150 vesti dnevno. Prošle godine, to je bilo, za celu 2015. godinu bila je na internetu neko napravio analizu, 300 vesti dnevno. Znači, odnosno to nisu vesti, 300 nečega, da kažemo sadržaja, dnevno. Pitanje glasi, kuda to ide? I čovjek je u pravu. Znači, ide u suprotnom pravcu. Kako to možete da vidite? Ne znam iz kojih ste milija i zašto ste došli ovde, ako ste iz medija i slično. To ide u pravcu nečega što je prošle i pretprošle godine objavljeno dokument koji je iscureo, po znacima navoda, iz New York Timesa, zove se New York Times Innovation Document. I tu se nalazi jedan od odgovora na pitanje kako to da se, šta se dešava i kako to da se dešava. Znači, kako vi da svoju politiku, odnosno svoju uređivačku politiku, plasirate tamo gde se u suštini nalaze ljudi, a to su društvene mreže, na način kako ovi drugi mediji koji, na primjer, evo, tu imate, u Srbiji imate dva primjera u top 10 sajtova, to su vam Telegraf, koji je ovde pomenuti, srbijedanas.com, to su sajtovi koji su u roku od Telegraf i u roku 6 meseci došao na mesto top 10, bio je 10. najposećeniji sajt. Ovaj Srbije danas je u roku od 5 meseci stigao na 9. mesto, mislim. To je priča o poznavanju tehnologije. Znači, kako da poznavanju tehnologije dođete do toga da imate visok rejting. I ceo što si da to ne ide nikuda. Znači, vraća se priča na početak, odnosno vraća se priča na kvalitativno novinarstvo, odnosno na varijantu šta jeste u osnovi novinarstva, to je priča o nametanju tema, a to se može desiti samo pod jednim uslovom. Znači, mi živimo u vreme takozvanih kvantitativnih medija zbog toga što oni žive od kvantitativnog oglašavanja. Što imate veći broj, što imate veću publiku, vi bi trebalo da zaradite više para, je li tako? Trebalo. Kako god. Ali to tako funkcioniše u poslednjih 50-60 godina i taj model se menja. Znači, taj model sad polako, ali sigurno ide u drugom pravcu. Imaćete prilike da vidite već od marta meseca, konkretno od 7. marta, Insider bi trebalo na internetu da se pojavi 7. marta, i imaćete primjer da se vidi da li da se istestira ovo što je rekao Slobodana, to je da li će ljudi da plaćaju da vide sadržaje, ali ne glavne sadržaje koji će biti dostupni, nego dodatne sadržaje. Znači, ja na mom blogu pišem godinama na ovu temu. Znači, problem nije, novinarstvo nije problem novinarstva, nego je problem biznis. I dok god se ne reši taj biznis problem, dotle vi nećete moći da rešite problem novinarstva. I kažem, to se rešava. Oni će pokušati, znači, dodatne sadržaje koji nisu glavni deo da naplate, ne smijem da kažem koje su naše procene, koje su onako vrlo optimistične, i oni će pokazati. Posle toga, doći bar još 2-3 projekta, za koje znam da će da se pojave, koji će takođe krenuti da pokazuju da vi možete da sa mnogo manjom količinom sadržaja, ali kad se fokusirate na kvalitet tih sadržaja, ali ne samo kvalitet eziz, nego nešto što ljude stvarno interesuje, da možete jako daleko dodati. Imate primjer koji postoji poslednjih 6 godina, samo niko ne obraća pažnju na njega, zbog toga što kao, eto, to je kao humoristički sadržaj, a to je Newsnet. Newsnet je sajt koji je među 30 najposećenijih sajtova, koji ima 3 do 5 tekstova dnevno, i koji je sve vreme profitabilan. Znači, oni sve vreme zarađuju sasvim dovoljno para. I odi šta, ušli su iz priče dnevnika, pa su ušli u 24 minuta, prave knjigu, znači rade neke dodatne stvari, ali pride, ne znam da li to verovatno ne znate,
Newsnet ima najskuplju reklamu na internetu. Znači, reklama na Newsnetu je skuplja od reklame na Blicu. I firme to plaćaju. Zašto? Pa zato što vole Newsnet. Znači, može. Izvinjam se sad što sam malo preuzeo, ali jako je, znači, mi dolazimo u jedno jako interesantno vreme sad u narednih nekoliko godina, priča se vraća u, na svoje početke, a to je priča o tome da kompanije u osnovi žele da budu kod relevantnih. Ajde, kažu. Newsnet nije samo relevantan, Newsnet je sarkastičan medij i svi vole da su tu gde je humor, gde ljudi dolaze da se smeju, gde nije teška politika, kriminal i tako dalje. Ja se slažem sa ovim da mi se čini da se to kolo okreće i da se vraća na kvalitetno novinarstvo, odnosno da bi ljudi, ali moraju da prepoznaju ovu priču sa početka, da su mediji biznis, da nije sve za džabe, da ne može sve... Kreće instant articles za sve medije. Znači, vi ćete sad moći na Facebooku direktno da objaviti, da od toga direktno uzmete pare, neku kintu, da. Ako vi nađete oglašivača. Ali ja mislim i dalje da je to jako teško, jer su ljudi zaista navikli na besplatnost. Oni nisu navikli i dalje da kada odu u frizerski salon da traže besplatnu ulogu. To se o besplatnu uslugu, to se u životu nije desilo. Meni se nije desilo. Kad odem kod mehaničara, ja i 100 dinara moram da platim za zamenu šrafića, da ne govorim da sam ostavio 10.000. U medijima toga nema. Za sada se plaća samo RTV pretplata, kod nas to nije definisano zakon, da onda i od RTV pretplate deo ide u privatne medije i tako dalje, kao što postoje modeli. Već jednostavno mediji su na tržištu koje ne postoji u Srbiji, ne postoji tržište i to je za sada veliki problem. Ali postoje sad velika dilema kuda sve to ide. Doktor Frankenstein je napravio Igora. Dakle, postoji sada jedna ogromna snaga u internetu. Vi ste svi više manje MTV generacije i znate kako je startovala, što je metafora, ona pesma Video Killed Radio Star, tako? E sad idemo na varijantu, pogledajte ovo šta se desilo pre dva dana. Gde je onaj dečak snimio svoj problem zdravstveni? I to je u nekom fascinantnom roku, čini mi se sam vidio da je bilo oko 200.000 pregleda na YouTube. Njega su pratili mainstream mediji. Da bi došlo tamo gde treba da dođe do premijera, koji je to verovatno uradio sad iz krajnje pragmatičnih razloga, jer je ta porodica godinama obilazila iste te institucije koje su se sad odjednom u 48 sati. Dakle, hoću da pitam, ko će sada da bude taj ko će internet da ponovo stavi u neke dizgine i da ne bude u stvari taj Igor koji će na kraju i da pobedi svog tvorca. Ko to može da kaže? Mislim da niko nema ni prava da... Pa i ne treba, ali pitam kuda ide, dokle, šta? Pa kako publika? Pa kako publika?